Okay, ne var ekonomi pokaže malo. Šta ima još što sam Call of Duty. Danas sam malo igru Battlefield 5. Drugi svjetski rat, evo par scena iz današnjeg ubijanja, to jest umiranja, čekavanja. Ali što je neka tanđera iz drugog svjetskog rata, baš interesantno. Barem za mene. Ne, to je neki svijet, nemam pojma. Ali ovo je baš, ovo, tenč. Kako ovaj tenč bi imao. Baš mi interesantno izgleda. No nije to, to, čuj, onaj, umire se koji na Call of Duty, ali ovdje malo veće s mape i kad bi bil nas više, kad zadnji igral, možda malo bilo interesantno. Pa ako da vidite šta se dešava, pokažem. Tank. Crkve. Gdje da je Call of Duty malo grafički bolje odrađen. Štiće ovi pušaka detaljnije. I bolje ovaj napravljen. A zato je Battlefield puno umfang rek. Što znači veći maps. Grave se mogu uništiti. Tankove, mogu kako ti pogadio. O, headshot. Aha, zašto bi se majster radi? Ovo je baš ogromna mapa na nekim brdima, nemam pojma, ali baš, baš cool, mislim, baš ono... Aha, sad se pita odakle ga je ubio, a? Suje. Ili ja njemu sve po spisku. Gle, evo ga sada. Gle, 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 gle. Ko što bi ja mi rekao, otkud nije me ni vidio, nije me ni vidio, samo tačku vidi, gleda, gle, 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 aaa, cap. Gle, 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 ne vidi ga. Gine se i ovdje, ne skira se. Evo je baš sada interesantna scena, zato sam ih snimio. Baš ono, gledaj šta se sad dešava, hvatite ovo. Evo sad nekoj panki bacam granatu, ali gledaj sad šta se dešava. Baš, čekaj, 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 sad će, sad će, sad će. To je naš neki iz gameba. Uj jebote, gledaj koji su nesletili, vidio. Sam se sakrio tu da me ne bi upucao. I ne vidio me vera. Gledaj jedan. Drugi. Od trećeg nisam mogao. I ovdje me zajebalo. Ubiše me jebe mi mamu. Pa baš ku. Evo još jedna sniper akcija. Ne znam šta im se dešava. Pita se šta je to bilo, odakle sad? Snak! Oooo, Eri. No još je naj... Snak! Ti evo te tebe kovo gleda rekao, tu je majstor. Samo pogona, hit maka. Snak! Ništa. Eto, to je to, ajde, samo da vam malo snimim. Eto.